Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Plašim se da će ovo da bude još jedan dugačak video pun filozofiranja i nekih životnih sranja, ali ajde pričamo o toj aktualnoj temi. Ne bi bio ja da se ne oglasim, bilo bi malo glupo da to prođe bez mene, što se kaže. Da li je baka prase kriv? E, Giro, ti skupljaš preglede samo zato što je to sad aktualna tema. Vidite, ljudi, to je sasvim normalno, neko priča o nekoj temi koja je trenutno aktualna. Mislim, zašto ljudi igraju GTA roleplay? Zašto igrali Among Us? Zato što vole te igrice? Ne, brate. Zato što je aktualna i zato što je gledana i zato što se o tome priča. I morate shvatiti da je sasvim normalno da neko priča o nekoj temi koja je aktualna. Kiku nisam imao prilike da upoznam, imali smo par dopisivanja, znam da je gledala nekoliko mojih klipova i čak i njena majka mi je komentarisala neke klipove i gotivila me. Baku prasita sam podržavao stvarno, u početku. Mnogo sam ga podržavao, lajkovao mu svaki video, čak sam mu i komentarisao i delio i u početku je momak stvarno bio zanimljiv. Ali vremenom je odlutao. Vremenom je stvarno momak odlutao i iskreno mislim da je on jedan onaj tipičan, što se kaže, bogataš lik koji jednostavno odluta. U tom nekom svijetu on odluta. Zašto? Zato što sve šta ti zameriš liku poput njega, šta god ti njemu da kažeš, ti ćeš uvijek biti onaj lik koji je ljubomoran na njega. Znaš, kao, ja ne smijem tebi da kažem da ti nešto radiš pogrešno, ne, ti si ljubomoran na mene, ne, ti hoćeš da budeš ko ja, ne, ti da si na mom mjestu, ti bi isto ovo, ti bi isto ovo. Možda bih da sam na tvom mjestu isto to uradio, ali to ne znači da je to ispravno. I to ako bih ja možda u tom momentu uradio nešto neispravno, to ne znači da je to ispravno. Prvi i najveći problem kod bake prasta je društvo njegovo, generalno cijelo društvo. Znači, da ne spominjem sad po imenima, ili bole me rano kurac, brate, spomenut ću po imenima. Prvi je čodalih koji ono, jao kralju, brate, što si je sad isprozivao, jebu si mu kevu, brate, ubio si ga. Znaš, i on je lik koji uvijek tu po strani kao nešto, isto radi što i baka prase, ali ne u toj meri, znaš. Baka prase je taj lik koji baca sebe u vatru i uvijek će njegovo ime da se provlači po svim novinama i svugde, a čuda isto to nešto radi, isto tako kao pecka, deo je te priče, ali nikad ne ide tako do kraja, znaš. On je mnogo inteligentniji od bake praste, verovali ili ne, on je mnogo inteligentniji od bake praste. Znači, on ne ide do kraja, prihvatio je te uslove da neće zarađivati toliko novca koliko zarađuje baka prase, ali mirna glava, razumeš. Dok baka prase je ta osoba koja je prihvatio apsolutno sav hejt, jednostavno je prihvatio je svu odgovornost na sve to, zarad više pažnje i više novca. Da li je kriv za to što si Kika ubila? Direktno nije. Direktno nije. Nijedan stvaralac sadržaja, youtuber, pevač ili bilo ko nije dužan da se prilagođava svojoj publici. To je istina. Jednostavno, niko nije dužan da se prilagođava nikome. Ja mogu da snimim šta god ja želim, da kažem šta god ja želim, da ispričam šta god ja želim. To da li će nekome da se svidi ili ne svidi, čak i smijem da kažem o bilo kome šta god, postoji jednostavno zakon koji time treba da se bavi. Ko je kriv? Svi mi, zajedno sa baka prasetom. E sad, jedino što je pitanje ko je kriv više, a ko je kriv manje. Nemojte mi, molim vas, samo tu priču, ona se nije ubila zbog hejta, ona se nije zbog ovog, nije zbog onog, to vi ne znate. Znači, samo ćemo postaviti jedno pitanje svima, svakome, pošto ja vidim da se baš potencira ta priča, nije se ubila zbog hejta. Postavite samo sebi jedno pitanje, da je Kika dobila isto toliko podrške koliko je dobila hejta od istog tog praseta, da li bi se ubila? Znači, da je tog momenta dobila toliko podrške koliko je dobila hejta. Svi ti ljudi koji su je u tom momentu pljuvali, da su je u tom momentu toliko gotivili, da li bi ona bila u situaciji da se ubije? Možda bi, a možda i ne bih. E, tome se radi, što mi ovdje pričamo o stvarima koje su možda. Svi smo mi odgovorni za smrt te devojke. Svako ko je pritisnuo subscribe na kanal Bake Praseta je odgovoran. Svako ko je gledao njegov klip je odgovoran. Svako ko je kupio njegovu majicu je odgovoran. Zašto? Zato što tog momenta kada je krenuo da pravi loš kontent, mi smo svi trebali da prestanemo da ga pratimo. U početku je bio zanimljiv, interesantan, zezanje, pa čak i prozivka, jedan video, dva videa. Ali prozivke koje su postale reality show, u kome momak teroriše nekoga 6 mjeseci, to nikako ne mogu da podržim. Znači, okej, kažeš o nekome nešto,
ali da ti u 30 video snimaka nekoga hejtuješ i prozivaš i mrziš, to neću da prihvatim. To nije zdravo, to nije normalno. Jednu stvar svi mi zaboravljamo, da mi ne možemo da sebe stavljamo u isti koš sa likom poput Bake Prasta. Znači, ja sam sad youtuber sa 5000 pratioca i manje. Ja mogu da kažem, na primjer, sve žene su kurve. To ja mogu da kažem. To ti ne možeš da kažeš. Tako je kako je, brate. Iz tvoje tačke gledišta, naravno da to nije pravedno. Kako ti možeš da kažeš, a ja ne mogu da kažem. Zašto? Zato što ja nemam toliku pažnju. Ja nemam toliki uticaj na ljude. Ja ne moram da razmišljam toliko šta ću da pričam. Ti definitivno moraš. Da vam rezimiram na najbolji mogući način. Institucija je jedna vrsta armije. Sam ih naziva institucija, armija, fanovi, najjači su, sve to. Ide kako ide. Zamislite sada instituciju kao stvarno jednu armiju. I zamislite Baku Praseta kao jednog generala, neke vojske. Kao što je ministar, na primjer, u Srbiji Vulin. I sad zamislite jednog generala vojske, poput Vulina ili Nebojše Stefanovića, da se ponaša poput Bake Prasta. Da svaki dan isproziva ministra Hrvatske, ministra Slovenije, ministra Bosne, ministra Nemačke, ministra Austrije. Predsjednika ovog, predsjednika ovog, predsjednika onog, predsjednika ovog. Zamisli da se isto tako oni ponašaju. Šta bi se desilo? Rat, krvoproliće. U velikim razmerama. E, ovo je isto. Nije isto, ali hoću da skapirate šta pokušavam da vam kažem. On ima armiju ljudi koje ga prate. On mora da pazi šta priča. On ne smije da započinje takve svađe u tim razmerama, ta vređanja, to terorisanje i sve ostalo. Zašto? Zato što postoji 1000 klinaca koji će mu puše kurac i da bukvalno nastavljaju da rade to što on kaže i da pokušavaju njemu da se dokažu na neki način tako što će vređati ili omalovažavati tu osobu. Ja tvrdim i potpisujem, Baka Prase sada da snimi video i da kaže, slušajte me, institucijo, sad vam se obraćam ozbiljno. Treba da odete na taj most, lupam i da skočite na glavu. Jel sme neko da garantuje da to niko neće uraditi? Možda neće to uraditi 1000 ljudi, 2000 ljudi, 5000, 10000 ljudi. A će se pojaviti tih 20, 30, 50, 100 ljudi. Pa makar jedan. Verujte mi da postoji ta jedna osoba koja će to uraditi. Zašto? Zato što njihovi mozgovi nisu dovoljno razvijeni u tom momentu, on ne zna za posljedice. Znači, ti si odgovoran za tu decu kad im kažeš da rade to i to. Ti njih kontrolišeš. Ti ne može da razmišlja jedan vojnik o politici. Vojnik je tu kad mu kažu pucaj da puca. Vojnik je tu da ide u rat da brani svoju zemlju. Ne može vojnik da se bavi politikom. Za to služe ljudi koji završavaju škole i time se bave. O tome ti pričam, to su isto tako i sa decom. On hoće da ti se dokaže i on je spreman da vređa, da radi šta god ti kažeš. I zato stvaranje kontenta poput mržnje, svađe, prepiranja, hejta. Ja sam prvi, meni je to prvo u početku zanimljivo bilo. Ja prvi uđem, gledam svađu. I zato kažem, svima nam je krv na rukama. Svima. Jer mi podržavamo takve stvari, jer mi gledamo takve stvari. Pametne stvari ne gledamo. Kad neko priča nešto inteligentno i pametno, nas to ne zanima, nas to smara. E o tome se radi, svi smo krivi. I ovaj trenutak je morao doći. Ne, nemojte da me ubeđujete da on nije kriv, da ovaj nije kriv, da onaj nije kriv. Mi smo svi krivi, kao društvo smo generalno krivi. Mi sad kad vraćamo film nazad, svi se sjećamo kako je ona imala ovakav problem, onakav problem, kako je konstantno spominjala da će se ubije i ovo i ono, a niko je nije pomagao. Niko u cijelom društvu nije mogao to da pretpostavi, niko nije znao. Zato kažem, ljudi, svi smo krivi. Baka Prase jeste kriv. Velikim delom jeste kriv. I to sranje, snimiti klip u kome ćeš šatro da se opravdaš, u kome ćeš da plačeš, na silu. Ja znam šta znači plakati. Na silu. Napregnute oči, ljudi, vi to ne možete da znate jer ste mladi. Oči su mu napregnute, crvene, od toga koliko se napreže, na početku ovako radi. Na silu, ljudi. Mislim, nije da on nema emociju, njemu je žao.
ali on se trudi da zaplače u tom videu. I to mene mnogo iritira. Ti taj video kad snimiš u kome ti plačeš, pokušavaš da plačeš. To nije ljudi plakanje. Znate šta je plakanje? Da ja sad pričam i da meni suza sama krene da lijen iz lice. I da ja sakrivam tu suzu. E, to je plakanje. A ne, to nije plakanje. Ne, to nije plakanje. Izvini, molim te. Ti taj video si morao da snimiš, da ubaciš u Adobe Premiere ili koji program radiš, da sećaš, da pregledaš, da izbacuješ šta ti se sviđa, šta ti se ne sviđa i da, kako se zove, uploaduješ to na YouTube. Zašto? Zašto nisi snimio ovako video jedan iz dela jednog gde ti ne moraš da sećaš 1000 puta? Mi ne možemo da znamo, možda si ti isekao taj deo gde si se smejao. Mi to ne možemo da znamo. Ok, glupo zvuči sad u ovom momentu se. Ja verujem da momak stvarno ima emocije. Ja verujem da njemu stvarno žao. Ali ljudi, dozovite se pameti. Samo da je snimio video u kome sedi normalno ovako kao ja i priča. Da kaže žao mi je. Svestan sam. Jednim delom jesam kriv. Ako se gleda s te tačke gledišta, ja sam uticao na njenu psihu, povredio sam je u tom momentu. Jednim delom jesam kriv. Neka bude da sam i 100% kriv. A ja ću pokušati da se promenim, da tako kaže. Ja sam ljudi čovek, pravim greške. Ja ću pokušati da se promenim. Ja bih pružio ruku tom čoveku. Pokušat ću da se promenim, od danas pa nadalje ću da posvetim svoj život, da činim dobra dela. Ja sam uzeo jedan život, spasit ću 1000. Imam tu mogućnost. Imam tu mogućnost da spasim 1000 života. Imam pare, imam uticaj, imam poznanstva. Znači, spasit ću 1000 života. On danas sutra uzme da reklamira neki Instagram profil. Taj Instagram profil će da zaprati 100.000 ljudi. Zapratite taj Instagram profil, taj profil zaprati 100.000 ljudi. Proda taj Instagram profil za 20.000 eura, 30.000 eura, nebitno. Pare u humanitarne svrhe, spasio jedan život. On to može da radi na nedeljnom nivou. Ljudi, pa znam šta pričam, jebote. Odrekni se određene sume novca na tom tvojom mesečnom nivou. Ja zaradiš 100.000 eura, odrekni se tih 30, 40, 50. To su pare su proklete. Postoji nešto što se zove zlatna groznica. Ljudi gube, ljudi se izgube kao kompas. Jednostavno nemaju više osjećaja. Čim ljudi krenu da zarađuju više od 2, 3, 4, 5 hiljada evra, već polako gube kompas. Ja sam sam po sebi to primetio. Nisam zarađivao 100 hiljada evra, ali sam znao da zaradim lupan 3 hiljada evra. Tačno osjećam da gubim kompas u tom momentu. Da se više ne ponašam isto prema ljudima u tom momentu. Jednostavno, imaš osjećaj kao da si ti mnogo bolji od drugih ljudi. Znaš, mnogo si nekako kao ti sad iznad, inteligentnije. Kad ti neko kaže da radi za 300 eura, ti si kao u fazonu, kao. Znaš, i onda kasnije skontaš da si ti radio za 100 eura. Isti smo ljudi, isti smo. Odrekni se određene sume novca. Ti ako si sposoban da zaradiš pare, ti ćeš ih uvijek imati. Ti bez para nećeš nikad ostati. Znači, postoji jedna priča u kome pričaju da taj, na primjer, Bill Gates, koji je napravio ne znam koliko milijarde, on je jedan od najbogatijih ljudi na planeti, kažu da kada bi mu sad uzeo sve, kada bi mu ostavio fazon 500 eura, on bi za 5 godina opet bio bogat. Zašto? Zato što on ima u glavi zapravljanje novca. Znači, on je sposoban da napravi novac. Isto tako i sa baka prastu. Ne znam zašto se čovjek toliko boji tog siromašta. Zašto on toliko se trudi da bude na vrhu, da on bude najbolji, da on najviše zaradi. Da on svima nama pokaže kako on zarađuje. Pa ljudi, nije kika jedini problem. Nije kika jedini problem koji je baka prase napravio. Sjetimo se mlade one Medine iz Bosne. Je li isto devojka pokušala samoubistvo zbog njega? Kako je moguće, ja samo mi to recite, kako je moguće 2 devojke u kratkom periodu? Slučajnost. Ma nije slučajnost. Zašto nisu zbog mene pokušali da se ubiju? Pa nije slučajnost, ljudi. Momak radi pogrešne stvari, on to mora da izbaci, on to mora da... Ali on nije loš dečko. Ja vidim da on nije loš dečko. On se trudi da udovolji publici. Zato kažem, svima su nam ruke krvave. Zašto? Zato što on kada je krenuo da snima, ja se sjećam, on je izbacio jedno 3-4 serijala, to jest videoklipova, onako malo edukativnih. Se sjećate perioda kad je krenuo da snima sa svojim ocem, kad je išao na Kosovo, pa neke priče, pa neku istoriju, pa neke zanimljive činjenice, ovo ono. Klip, 100.000 prikaz. Posle toga neka dramica, neka zajebancija, 1.000.000 prikaz. Znači, ljudi hoće dramu. Ljudi dele dramu, ljudi to komentarišu, ljudi to lajkuju.
I on daje ljudima samo ono što ljudi žele. E sad, jedino je greška u tome što on to daje pogrešnim ljudima, jer to su ljudi kreteni koji samo to prate. Samo to prate. To vam je kao kad sam išao na navijačke utakmice. I kad igra, kako se zove, Zvezda i Partizan protiv nas, onda svi dođu na utakmicu. Kad dođe Radnički iz, ne znam, Pirota, onda niko ne dođe na utakmicu. Znači, to nisu najveći fanovi. Ako voliš svoj klub, ideš na svaku utakmicu. Ne samo kad dođe Zvezda i Partizan, pa jel ti ideš zbog Zvezde i Partizana ili ideš zbog svog kluba? E, o tome se radi. Isto je i ovdje. Znači, on mora da shvati da ti ljudi koji ga gledaju zbog drame nisu njegovi fanovi. Znači, oni su tu samo da se smeju budalama. I on to mora da promeni. Koliko klipova od Muđe isto ima malo pregleda? Snimi klip 30-40.000 prikaza, 50.000 prikaza. Pa neka! Najverniji fanovi su to. I ne može momak da propadne, samo napreduje. I tek će da napreduje. Zato sam hteo da kažem da on prvenstveno treba da menja društvo. Znači, ti ljudi koji mu puše kurac, to kralju legendo, a brate moj, šta si joj radio? Ne, oni su jedni najveći krivac. Ja da sam mu, na primjer, drugar, ja da sam vidio da on to radi što radi, ja bih mu definitivno, ako vidi momak, ja s tobom ne želim da se družim ako će ti tako da se ponašaš. Ti moraš da promeniš svoj način pričanja, komunikacije sa ljudima i sve. Ok, drama, ali ne može da budeš konstantno u nekim dramama. Ne možeš konstantno napraviš sranja. Menjaj nešto. Ili neću da se družim s tobom. To nije ništa loše. To nije ništa loše, ljudi. Da kažete nekome da radi nešto pogrešno. Isto sam govorio iz ovog momka Maminja. Imao je svojih 5 minuta. Nije loš momak. Imao je svojih 5 minuta. A Simi i Goldenito su tu meni krivci najveći. Zašto dozvoljavaš da on to u tvojoj kući radi, da on proziva ovog i proziva onog? Ja ne vidim stvarno ništa loše da kažeš, ej, izvini druže, nemoj da se ljutiš, ali aj ti prošeta jebik. Dođi sutra, dođi prek sutra, kad oladiš glavu. Nemoj da mi praviš problem, tu mi je majka, tu mi je otac, tu mi je ovaj, tu mi je onaj. Nemoj da mi ljudi dolaze na kuću. To Goldenito nema pojma. To Goldenito nema pojma da je meni 7 ljudi pisalo, tražilo mi njegovu adresu. Ozbiljni ljudi. Svi stariji od 33-4 godina. Na kući su htjeli da mu dođu. To nema pojma. Ja njemu tada kažem, njemu će to vjerojatno biti smiješno. Znaš, oni ne znaju posljedice dok se posljedica ne dese. Zašto bi ti ugrozio svog brata, svog čaleta, ne znam, Kijevu i s kim vi živi? Zašto bi ti nekog ugrozio zbog nekog tamo lika koji hoće pažnju u tom momentu? E, isto tako i sa baka prasta. Njegovi drugari njemu treba da kažu, alo momak, radiš pogrešne stvari. Možeš li, molim te, da prestaneš? Šta bi se desilo da je vojaž pokleknuo tako isto? Šta bi se desilo da je vojaž isto tako pokleknuo? Da vojaž nije jednostavno izdrž. Ok, jedna prozivka, jedna drama. Dve. Vrate, mjesec dana, 2 mjeseca, 3 mjeseca, jebote, koliko to traje? Pa dan danas njega ne, ljudi prozivaju zbog toga. Jer sad viš koliko u suštini nisi bio pravo za 90% stvari. Tvoja karijera šta? Ha, nema je. Momak u najvećem usponu karijere. Jer tek sad institucija vidi koliko baka prase nije bio pravo. Koliko je vređao momka koji jednostavno kida. Momak kida, jede, ždere, lomi. Jer sad vidite koliko niste bili u pravo. Svi su se to su ljudi koji idu kako vetar duva. U jednom momentu mu se svi smeju, prozivaju ga, pljuju ga, u drugom momentu svi imitiraju na njegov ples i slušaju njegovu muziku i dele njegove pesme. Ne mogu da verujem koliko su ljudi dvolični. I zato kažem, nije kriv samo baka prase, svi smo krivi. Svima su nam ruke krvove. Baka prase samo treba da prihvati krivicu, da se izvine ljudima, da nastavi svoj život, da posveti dobrim delima. Ovo će mu zauvek ostati za pečaćinu, da se razumemo. To će zauvek ostati za pečaćinu. Ali treba da se potrudi da što više dobrih dela učini u životu. Na kraju kraja treba sedne sa tim ocem i da popriča. Da pita svog oca. Pošto ja nisam siguran da li otac njegov gleda njegove klipove. Pobrisuje sve klipove, kao neće da briše uspomenu na nju. A nemoj to da radiš, brate. Ne nego te boli. Boli te, znamo da te boli, ne možeš da gledaš to. Ali te ti klipovi će te uvijek progoniti, ceo život će te progoniti te stvari. I to je nešto s čime moraš da živiš. I samo se potrudi da ne bude više tih ljudi jednostavno.
Možda postaneš do bolja osoba, možda prestaneš uopće da barataš sa tim novcem. Novac je bolest. Ti ne treba da vidiš taj novac. Ti uzmi se ovih 500, 600, 700 evra ili 1000 evra za mjesec dana, staviš u novčanik i to ti treba za život. Sve ostalo neka neko drugi barata tim novcem, tvoja devojka, tvoj prijatelj, tvoj brat, tvoj otac na kraju krajeva. Nemoj da gledaš taj novac, jer ti ga svaki dan gledaš, svaki dan broj, svaki dan gledaš tu cifru na računu. To je bolest. Nikad nećeš biti zadovoljan. Ako imaš 900.000 evra, ti ćeš željeti da imaš milion, samo zato što neko od tvojih ili neko koga poznaješ isto ima milion. Kad dođeš do miliona, postojeće ta neka osoba koja ima dva. Daj mi da zaradim dva, moram sad ovog disprozija, moram sad ovo kupite svi, šajim se dug sve. Nećeš nikad biti zadovoljan svojim životom. Nikada. Svi smo krivi. I ta njegova devojka je kriva. Ta njegova devojka je kriva. Šta ćeš ti sa njime? Prozivao je devojke poput tebe. Drko na ovu, drko na onu. Muvo ovu, muvo onu. Muvo maloletnice, nema šta nije radio. Pa to je otpad društva. Ponašanje njegovo je otpad društva. U tom momentu, nemojte me razumete sad pogrešno. Ništa se nije promijenio, lik je ostao isti. Loži se na svaku ribu se loži. Na svaku ribu se loži više nego na svoju ribu, da se razumemo. To bebo, ljubavi, ja samo tebe, ovo, no to su priče za glupe devojke. To samo glupa devojka može da proguta. Lik poput njega, koji je dojuče na svaku drku. Nemoguće da ona nije poslušala tu pesmu u kojoj on i priča te u kojima on sprda kiku zbog toga što kika izbacuje sise i dupe. Što je prozivo zbog toga. I njegova devojka je sad ta devojka koja izbacuje sise i dupe. I ona je sa njime. Iako ona zna da u nju gleda kao seksualni objekat. Ništa ljudi, ja mislim da je to. Hvala na gledanju ovog videa. Možemo mi nastaviti dalje da pričamo o svemu ovome. Da se nadovezujemo i svašta nešto. Ali mislim da ne bi bilo svrhe. Kad prestane, prestale, što da vam kažem, prekinut će se video. To je samo ukratko moje mišljenje. Imao bih ja još mnogo stvari da kažem, ali nekad je bolje da neke stvari ostanu nedorečene. Sve najbolje ljudi, hvala vam puno, prijetno i saučešće porodici.